Bivši letnji bioskop na otvorenom u Novom Sadu ponovo će otvoriti vrata pozorišnoj i filmskoj publici, a s obzirom na aktuelnu epidemiološku situaciju, takav sadržaj još više dobija na značaju. Rečeno je na konferenciji za novinare povodom rekonstrukcije nekadašnje letnje scene Kulturnog centra Novog Sada. Već početkom avgusta, pored scenskog, na letnjoj sceni bit će upriličeni filmski program Kulturnog centra koji uređuje Đorđe Kaćanski. Naš urednik filmskog programa, večiti Đorđe Kaćanski, već odavno mašta, žudi i planira da obnovi program bioskopski u letnjoj sceni i ja sam uveren, kao što Dalibor malo čas reče, da ćemo mu mi to zadovoljstvo priuštiti brzih dana, možda već za mesec ili mesec i po dana, ali nezahvalno je da budemo pogotovo ovim složenim prilikama proroci i Baba Vange, toga se treba kloniti, ali mi ćemo učiniti sve kada je reč o tehničkim, formalnim pitanjima, da se sve pripremi. Sva novosadska pozorišta, kako je rekao, s nestrpljenjem očekuju nastupe na letnjoj sceni, a rekonstrukcija ovog prostora za tu svrhu u javnosti je veoma dobro prihvaćena. Ipak, epidemiološka situacija trenutno ima prioritet i važno je, kako je rekao, da svako u svom domenu i u okviru svoje moći povede računa o zdravstvenim prilikama. Ključno je da povedemo računa o svaku u svom domenu i u okviru svoje moći o zdravstvenim prilikama. Evo vidite kako smo mi po svim procedurama napravili i ovu vrstu scene za ovu konferenciju za štampu i sve ostalo će biti apsolutno, sam uveren, u redu. Čistoća i zelenilo su već bili u našem dvorištu. Obnovu je pomogla Gradska uprava za kulturu, gde navode da je složeno rešavanje imovinsko-pravnih odnosa bilo osnovni preduslov za revitalizaciju tog prostora. Ono što smo mi zaključili u Gradskoj upravi za kulturu, da Novom Sadu nedostaje jedna letnja scena. Naime, Gradska uprava za imovinu, imovinsko-pravne poslove, nas je obavestila da više nema smetnji, da kulturni centar dobije na korišćenje ovaj prostor, tako da će se u toku jula meseca prostor privesti nameni u smislu pripreme, a u toku avgusta očekujemo i prve programe, ne samo programe kulturnog centra, nego i pozorišne predstave naših novosadskih pozorišta. U Gradskom kulturnom centru navode da su tokom letnje sezone u planu pozorišne predstave renomiranih reditelja, kao i najveća ostvarenja iz sveta filma. Svoj doprinos oživljavanju letnje scene dalo je i Srpsko narodno pozorište, Pozorište mladih, Novosadsko i Sterino pozorje, tako da publiku u predstojećim sezonama na letnjoj sceni Kulturnog centra Novog Sada očekuje i scenski program ovih institucija kulture.